zoveš, otiš da bolje. Hvala, uopšte me ne zanima da li neko ovde misli da li će da se mazim sa njih 50 ili 52 ili 6. To je moja stvar, ja sam ovde slobodna devojka, tako da ja ni sa kim ovde nisam ušla ni u ljubavnu vezu. To je samo prijateljski i tako da ima dosta foliranata, samo se folirate. Ne mislim na mnogo, nego nekih... Pozdrav za Ćatima! Vidimo se, Dori, svoj nas jedno, čekam da dođem kod vas u svoj. I ja isto, evo, Todora, ja ćemo zajedno navratiti.